želeo bih da čestitam ekipi Mladosti Zemuna na borbi pre svega i videlo se u početku utakmice da smo umorni jer igramo bukvalno jednom u 3-4 dana, vratili se sa kupa, imali ozbiljnu utakmicu i protiv Zvezde i protiv Čačka, ali smo u trećoj četvrtini uspeli da prelomimo utakmicu, malo pokazali smo se, stisli smo odbranu i okrećemo se sledećoj utakmici, sad idemo u Valjevo. I ništa, to je to. Želeo bih da čestitam ekipi Mladosti još jednom i poželim sreću u nastavku. Dobro, ja bih samo htio da pohvalim ekipu Mladosti. Zaista bili su u jednom momentu nekog problema i sada to izgleda skroz dobro, jako dobro i jako dobro. Digli su se, ja mislim da će ući super ligu, što je stvarno uspeh. Želim da to ostvare. Mi jesmo umorni, ali to nije nikako opravdanje, jer tek sad imamo 5-6 jako bitnih utakmica gde se rešava sve. Najbolji to uspevaju i insistiram kod mojih igrača da tako igraju i učinit ćemo sve da ostvarimo ciljeve i u Abadoa i u Karavesu. Teško je, ali borit ćemo se. Utakmica je bila kvalitetna, mi smo ipak kvalitetnija ekipa i ozbiljnija u ovom momentu i zasluženi smo pobedu utakmice. Ne bih previše dužio, smatram da smo se ove nedelje izuzetno dobro pripremili za ovu utakmicu, prošli apsolutno sve detalje. Što se tiče skautinga, međutim, nismo to preneli na teren, sad iz kojih to razloga ostaje nam da analiziramo. Na momente smo i ličili na ekipu, na momente nismo, međutim, možda se to može pripisati nekom iskustvu i mladosti, ali svakako ima dosta stvari koje treba da popravimo, jer nam je cilj da uđemo u Superligu i na dobrom smo putu ka tome, tako da moramo dosta da radimo, da ispravimo neke greške i nadam se da ćemo u ovim prostorim utakmicama to i raditi. Čestitam ekipi Dinamiku i poželim sve najbolje. Pre svega stvarno čestitke ekipi Dinamika na više nego zaslužene pobede. Oni su u jako dobrom ritmu, guraju fenomenalno oba takmičenja i u trećem u kupu Radivoja Koraća gde su bili praktično na odbranu od velike senzacije. Želim da im čestitam na svemu tome i želim im da nastave u istom ritmu. Jednostavno iz ovih nekih podataka, golim okom vidljivo 23 izgubljene lopte protiv ekipe koja ima veliku rotaciju igrača koja je atletski jako dominantna. Svaka izgubljena lopta praktično je bila kažnjena kontranapadom, otvorenim šutem za 3 poena, gde sa druge strane ekipa koja napravi 15 faulova i ne strči sve to, ne može da se nada ničemu boljem. Još jednom sve čestitke Dinamiku i da vas idemo za Beograd.